Čokoladna fontana je baš ono što nam treba. Šta smo dobili? O ne, kako odvratno. Neću to jesti. A ja sam dobila Happy Meal, wow. To sam i htjela. O, tu su hamburger i pomfrit. Jao, pomfrit je baš dobar. Mnogo mi se sviđa. Sad ću ga močiti u čokoladni sos. Prelepo. A sad ću močiti celo pakovanje. Jao, nisam znala da je krompir sa čokoladom tako ukusan. Divno. I ja bih htjela da probam. O da, a sad ću močiti hamburger u čokoladnu fontanu. Izgleda prelepo. Nadam se da me ukus neće razočarati. Da, to je najlepše što sam jela danas. Najbolji ručak ikad. Sad si ti na redu, Nancy. Fuj, neću. Tako su gadni. Užas. Sumnjam da će čokolada pomoći. Eto, jesam rekla. To je i dalje odvratno. Fuj. Dobro, nastavit ću da umačam u čokoladu. Bez nje i još gore. To je to. Moram odmah nešto popiti. Jao, kakva ukusna čokolada. Tako je bolje. Ja ću biti brža. Vidjet ćemo. 3, 2, 1. Ja sam dobila limune. O, a kod mene je velika lizalica. Baš je dobra. Sad ću umočiti u čokoladu. O da, lizalica prekrivena čokoladom. Šta može biti bolje? Dodat ću još slatke konfete. Odlično. Oduševljena sam. A šta je da radim sa ovim limunima? Dobro, umočit ću ih u čokoladu. Ovako, što više čokolade. Nadam se da je tog dovoljno. Pa, sad ću da probam. Joj, kako kiselo. To je nemoguće jesti. Ne želim više. Jedi. Šta se smeš? Limuni sa čokoladom su malo bolji, ali to je i dalje najkiselija hrana na svetu. Poslednji limun. Fuj. Eto, pojela sam svoju lizalicu. I otvaramo. Wow, dobila sam gumene bombone. Cool. O ne, a kod mene je ljuta papričica čili. Paprika u čokoladi. Možda će ipak čokolada učiniti ukusnijom. Probat ću. Jao. Kakva užasna ljuta paprika. Fuj. Gorim. Jedi. Dobro, umočit ću svu papriku u čokoladu. Ovako. Joj, da li stvarno moram da pojedem sve? Jadna ja. Oho, baš brzo jedeš. Još malo. O ne, nije mi dobro. Sva gorim. Treba mi voda, hitno. Tako mi je bolje. Svaka čast, uspela si. Sad je moj red. Pažljivo ću uzeti bombon u štapićima. O da, divno. A sad ću močiti u čokoladu. Jao, sa čokoladom je još bolje. Sipat ću čokoladu u činiju, ovako. Sad imam žele pastu sa čokoladnim sosom. Oduševljena sam. Poješću sve do kraja. To je to. Baš sam se najela. Šta smo dobili ovaj put? Hajde ovako. Hajde. O ne, to je riba. Kako je gadna. A ja sam dobila hot dog. A blago meni. Strašno. Morat ću da pojedem ribu u čokoladi. Ne sumnjam da je to odvratna kombinacija. Joj.
Jao, kako to jedeš? Neće dugo da se mučim. Progutaću je celu. Ovako. Oho, Sad ti jedi. konačno. Hot dog trči ka čokoladi. Sipat ću što više. Jao, jedva čekam da probam. Nadam se da će mi se svidjeti. To je baš dobro. Treba mi još čokolade. O, to je divno. Oduševljena sam. Završila sam. To je bio najbolji hot dog koji sam jela. Pa dobro. Mogu li ja da otvorim? O, ne. Lu, fuj. A šta je kod mene? Wow, to su kolači. Ima ih baš mnogo. Cool. Sad ću da ga probam. O, baš je lep. Ali sa čokoladom će postati još bolji. Sigurna sam. Umačam u čokoladu. I probam. O da, znala sam da će me ukus oduševiti. Daj meni da probam. Molim te. Bare malo. Nemaš pojma koliko sam srećna. To je veoma ukusno. Poješću sve sama. To je bilo nevjerovatno. Hajde, sad ti. Fuj, miris je odvratan. Sumnjam da će čokolada poboljšati ukus luka, ali moram da probam. Tako je, sve je spremno. Sad mogu probati. O ne, čokolada nije pomogla. Znala sam. Baš si smešna. Jao, Strašno, nemoj više da radiš tako. i? Otvaramo. Da, kod mene je slatkiš. Fuj, šta je ovo? Da li je jestivo uopšte? Ako je na tanjiru, onda je jestivo. Pa dobro. Probat ću da umočim u čokoladu. To je to. Sad treba malo promešati. Ni malo limuna neće škoditi. Moram što brže da pojedem ovo odvratno jelo. Fuj, to je odvratno. Dobro, sipat ću što više čokolade. Ovako. Ne, to je bila loša ideja. Osjećam sve ukuse osim čokolade. Strašno. Dobro, sad ja. Umočit ću ovaj čarobni slatki štapić u čokoladu. I sipat ću malo slatkih konfeta. Wow, to je prelepo. Marshmallow sa čokoladom i konfetama. Šta može biti bolje? Poješću sve do posljednje mrvice. Ajoj, blago tebi. Da, znam. Hoću i ja da probam. Joj, nisam uspela. To je to, ispunila sam ovaj ukusan zadatak. Treba se zagrejati. Da vidimo. Crvi? Šta je kod tebe? Pokaži mi. Kakav užas. A ja sam dobila kolač i M&M's. Halo, halo. Pripremite se da se okupate u čokoladi. O da, ovo izgleda prelepo. Sad mogu probati. Jao, nisam ni sumnjala da će biti dobro. Daj mi jedan, molim te. Baš se citija. Izvini, to je previše ukusno. Poješću sve odjednom. Ali pre toga, naravno, dodat ću čokoladu. O da. Baš si nevaspitana. Ja sam završila. Šta čekaš? Neću te da jedem. O Bože, moram uzeti crva rukama. Uzmi štapiće. Da, tako je lakše. Sad umačem crva u čokoladu. Fuj, ne mogu da verujem da stvarno radim to. Strašno, povratit ću. Dobro, sipat ću čokoladu direktno u činiju. Možda će tako biti bolje. O Bože. Jadna ja.
Ne mogu ni da gledam to. Konačno sam završila. To je bilo užasno. Želim da zaboravim to. O, kakva zanimljiva prodavnica. Hajde da uđemo. Tamo je sigurno nešto zanimljivo i magično. Moramo da vidimo šta je tamo. Da, hajde. O, kako je zabavno ovdje. Kakva zanimljiva stvari. Pogledat ću sve. O, šta je to? Magična knjiga? Kako cool. Hajde da je otvorimo. O ne, kakva odvratna ruka. Bolje da je zatvorim. Drži. O ne, dobro je. Šta je to? Veoma zanimljivo. Hoće da ga otvorim? O, šta se dešava? Zaspao sam. Ne otvarajte taj sef. To je magični sef. O ne, jadan ja. Moji klijenti su nestali. Šta? Gde smo to mi? Šta je to? Kakvi zanimljivi sefovi? Ja prvo otvaram. To je očigledno nešto vrlo zanimljivo. Joj, kako odvratno. To je crveni luk. Neću ga jesti. Hajde jedi, barem probaj. Moraš uraditi to. Dobro, ako moram, pokušat ću. O ne, kakav gadan ukus, fuj, odvratno. Nemaš sreće, ali mi je imamo jer nemamo luka. O ne mogu više. Posurići mi sva šminka zbog suza. To je nemoguće. Ajoj, kako ga je pojela. Dobro, sad ja. O da, kakva sreća, divno. To je ukusan fiks. Skinut ću omot i rado ga pojesti. Prvo ću uzeti jedan štapić. Daj meni da probam. Ne, ti jedi luk. Ani ti nećeš ništa dobiti. Sam ću ga pojesti. Dobro, a šta je u mom sefu? O, kakav divan aparat. Šta je to? Ovdje piše X2. Veoma zanimljivo. O, šta je to? Zašto puca? Šta se dešava sa mojim lukom? Oho, razdvojio se. Jao, kako se to desilo? Zašto si mi napravila 2 luka? Moram ih uništiti. Joj, to je nešto zanimljivo. Imam ideju. Jedna čokolada je dobro, ali bit će mnogo bolje ako napravim gomilu čokolada. O da, svaka mi čast. Obožavam Twix. To mi je omiljena čokolada. Poješću sve do kraja, neću ostaviti ni mrvicu. I ja sam smislila šta da uradim sa ovim. Pritisnut ću dugme i... Ne, nemoj. Gledajte, uspelo je. Sad ću još i sebe klonirati i eto, taman imam 2 luka. Devojke, poslužite se. Pa to je genijalno. Šta, sad moram pojesti ovaj luk? I ja? Da, tako je, jedite devojke. Oho, to je stvarno cool ideja. Odvratno, ne mogu više. Neću da ga jedem. Morate, zbog toga sam vas i napravila. Hajde, ja ću otvoriti svoj sef. Baš me zanima šta je tamo. Oho, marshmallow. Da, to je baš ono što sam htjela. Blago meni. Oduševljena sam. O, daj meni malo, molim te. Hoćeš? Da. Ne može. Naravno da ne, poješću sve sama. Jao, to je baš ukusno. Oduševljena sam. Šteta što mene nije častila, ali nema veze, imam svoju hranu. O ne, dobio sam strašno ljuto piće i moram da ga popijem. Jadan ja. Da, budi jak. Dobro, probat ću. Joj, kako ljut. O ne, požar mi je u ustima. Kakav užas, izdišem vatru. Ojoj, strašno, treba nešto preduzeti. Imam ideju. Sad ću nabosti marshmallow na štapiće i učiniti ga ukusnijim. Da, tako je mnogo bolje. Pečeni marshmallow, ekstra. Obožavam. Ukus je stvarno dobar. Nevjerovatno. Treba mi još porcija. Daj mi ovamo svoju vatru. Baš me zanima kakav je ovo šešir i šta će mi. Joj, tako gori, šta da radim? Možda mu nekako mogu pomoći. Šta je u šeširu? Ništa, ali moja ruka je mokra. Šta je tamo? Veoma zanimljivo. O ne, sva sam mokra, to je užasno. Čekajte, ali sad sam sva u vodi, to će sigurno pomoći mom prijatelju. Eto, uzmi malo vode, neće ti smetati. Gotovo, ugasila sam te. O da, to je vrlo dobro, hvala.
Ja sam ostala bez pečenih marshmallova. Šteta. Ovaj put ja prvo otvaram. To je sladoled, cool. Ove kuglice su baš lepe. Prvo ću pojesti plavu. Da, ukus je divan. Tako sladak i sočan. Daj meni, molim te. Neću gubiti vreme i vidjeti šta ja imam. Fuj, šta je to? To je mačja hrana. Odvratno, neću to da jedem. Joj, jadna ti. Evo, uzmi kašiku, bit će ti lakše sa njom. Baš ti hvala. Šta je, stvarno moram da pojedem ovo? Neću izdržati, zašto mi to radite? Ajoj, to je nepodnošljivo. Fuj, hajde, bolje otvori ti svoj sef. Okej, otvorit ću ga. Opa, imam 3D olovku ovdje. Veoma zanimljivo. Piše Magic, što znači da je olovka magična. Šta da nacrtam sa njom? Da, sladoled, tako mi se jede. Nacrtat ću kornet kao kod Nancy. Odlično mi ide. Eto, završio sam. Da, kako dobro. Moj sladoled je... Šta? Moj sladoled je sad stvaran? Olovka je zaista čarobna. Rado ću ga pojesti. To je baš cool. Daj mi, molim te, svoju magičnu olovku. Hoće da nacrtam mačku. Kome još da dam mačju hranu? Imat ću vrlo slatku macu. Dakle, gotovo. Super, i ja sam uspjela. Moja naslikana mačka se pretvorila u pravu. A sada, draga, pojedi ovu hranu. Svaka ti čast. Hej, devojke, sad ja otvaram svoj sef. Ja ću biti prvi. Tamo je sigurno nešto ukusno. Da, obožavam. To su žele oči. Ne može, to je samo za mene. Nemojte čak ni gledati, okrenite se. Nikome ništa neću dati. Ali štapići, kako da jedem sa njima, to je nemoguće. Nemoguće je jesti štapićima, ali pokušat ću. Polako, polako, još malo. Da, ostalo je bukvalno pola milimetra do usta. Ne, nije uspjelo. Hajde, pomoći ću ti. Joj, kako si lepa. Odavno sam zaljubljen u tebe. Daj mi, molim te, jedno oko. To je nerealno. Iz tvojih ruku je još slađe. Da, pomazi me, moja princezo. Hej, probudi se, šta ti je? Aha, sad znamo Tedovu tajnu. Uzmi svoje štapiće. Dakle, hajde da vidimo šta je kod mene. Nadam se da je nešto ukusno. Ne, to su užasne bubašvabe. Onesvestit ću se. Ustaj, ipak moraš da ih pojedeš. Ali, gledaj kako su odvratne. Možda će ti štapići pomoći. Sumnjam u to, ali pokušat ću. Joj, fuj, pojela sam bubašvabu. Možete li zamisliti? To je odvratno. Kakav užas. Hajde, otvori sada svoj sef. Sad ću. Da vidimo. Gde letimo? Kako su tamo moji divni kupci? Nisu ništa kupili. Super. To, opet smo ovdje. Kako mi je drago da vas vidim. Kako je dobro što ste ovdje. Hvala vam puno. Vaša prodavnica je ekstra, ali nikad se više nećemo vratiti. Ćao. Ćao, srećno. Zatvorit ću sef da više niko ne